Contrôle de police. Vous faites quoi, là? On attend le bus. Vous attendez le bus, là? Ça sent le shit, ça. Eh, hey, c'est bon, Cindy. Je vous filme, vous avez pas le droit de faire ça. Arrête de filmer. Non. T'es contente, là? Priča jadnika nije baš lagana za izložit, jer se u filmu zapravo skoro ništa ne događa onog što bi mi nazvali klasičnom fabulom. Tu naprosto tri policajca patroliraju, tuku koga stignu, uglavnom su to klinci koji su inače bezobrazni. To se sve zbiva u jednom kvartu jako blizu Pariza, u kojem je Victor Hugo smjestio dio priče svojih jadnika i u kojem nema apsolutno niti jednog bijelca. To su sve Arapi i Afrikanci. Ti ljudi žive stvarno grozno. To su one kocke naselja u kojima su mali stanovi, prljavština na sve strane, sve puno grafita, a opet dečki su jako moderni, koriste dronove, kamere, svašta. Sve što im je na raspolaganju i zbog toga izbija ta, ajde nazovimo je, dramska situacija u filmu, kad je jedan od tih klinaca dronom snimio kako policajci gumenim metkom napadnu jednog dječaka i nanesu mu ozbiljne ozljede. Njima je glavna stvar da se dočepaju kartice iz toga drona, ali to baš nije tako jednostavno. C'est quoi l'histoire? Quand t'as volé un lion? Ouais. Mets la pression sur les petits, faut qu'on retrouve le lion. Budući da su unutra policajci, ja bih to nazvao krimi dramom. Redatelj upozorava da ukoliko se nešto ne promijeni, da će ponovno doći ne samo u Parizu, nego vjerojatno još negdje drugdje, do velikih nemira. A pogotovo što uokolo njih cijela vlast građanska je zapravo rasno obojena. I još kad uzmete u obzir šta li se sve zbiva u Parizu, onda dobivate jednu sliku o evropskim mjenama koja je dosta, rekao bih, precizna. Vous n'éviterez pas la colère et les cris. La galère, c'est qu'il y a un drone qui nous a filmé. Qu'est-ce que tu me parles de gérer un drone? Là, il y a un gamin inconscient, là. Ja mislim da je film uspio prvenstveno zato što je jako dobro režiran, jer nije lako raditi sa 30 klinaca i od njih izvući kakve takve vrlo pristojne, vrlo dobre interpretacije. I ovo uokolo, sve ove odrasle koje vidimo, ja čisto sumnjam da tu ima sve skupa više od 5-6 profesionalnih glumaca. Tako da, s te strane, to je bio težak posao i Lad Li ga je obavio svaka čast. Ils ont raison d'exprimer leur colère. C'est moyen de se faire entendre aujourd'hui. Ocjena filmu 4,5. Samo iz razloga jer sve te priče koje se unutra onako naznače baš ne dođu do svoga kraja. Sam kraj je jedna otvorena metafora, čega ja nisam baš preveliki poklonik, ali generalno to je šta se htjelo, to se napravilo. Ipak je film na kraju nominiran za Oscara, što je puno, neće ga dobit, jer je konkurencija je prejaka, ali već je dobio nagradu žirija u Cannesu i dobio je nagradu, Europsku filmsku nagradu za otkriće godine, što ja mislim tom čovjeku koji je rođen u Maliju i koji u Pariz je došao tek puno kasnije. Mislim da mu je to fenomenalna stvar i rekao bih da će vrlo brzo početi raditi svoj novi film. O čemu će to biti, to me jako zanima.